Zdravo svima. Danas ćemo razgovarati o glagolima. Kada ste u osnovnoj školi definisali glagole, rekli ste da su to reči koje imenuju radnju, stanje ili zbivanje. Mislim da ste još u nižim razredima osnovne škole na ovaj način definisali glagole. A mogli bismo da kažemo da je ova definicija sasvim korektna. Ili bismo možda mogli da sve ovo svedemo pod jedan pojam i kažemo da glagoli imenuju situaciju. Pa hajde da se podsjetimo šta mi to o glagolima znamo. Prvo da konstatujemo da sve glagole možemo podeliti na one koji su lični ili personalni glagoli. To su zapravo oni glagoli koji imaju vršioca radnje, odnosno najčešće kažemo nosioca stanja. Znači, to su glagoli koji su u ličnom obliku. Ovi glagoli su nama veoma važni, stoga što ćemo prema njihovim karakteristikama podeliti potom glagole i na drugi način. Bezlični ili impersonalni glagoli, to su zapravo oni glagoli koje mi prepoznajemo kao glagole čijeg vršioca radnje ne poznajemo. Ne u smislu poznavanja pa ga stavimo u treće lice pa kažemo on, nego zapravo ne postoji vršilac radnje. Za bezlične ili impersonalne glagole znamo da oni uvek stoje u trećem licu jednine srednjeg roda. A koje još to karakteristike glagoli imaju, odnosno koje su to gramatičke kategorije glagola koje prepoznajemo? Prvo, glagolski vid. Glagolski vid ili glagoli prema trajanju. Potom, glagolski rod, onaj koji smo najčešće prepoznavali u odnosu na predmet radnje. Zatim ćemo govoriti o glagolskim oblicima. Ja sam sigurna da se vi sećate iz osnovne škole da postoji 14 glagolskih oblika u našem jeziku. Glagole možemo karakterisati i gramatičkim kategorijama lica, roda i broja, ali vas molim da obratite pažnju naročito na ove kategorije i da pravite razliku u odnosu na ono što smo uočili kod imenskih reči. I nova kategorija koju nismo do sada učili, to je kategorija stanja, o kojoj ćemo takođe govoriti kao glagolskoj kategoriji, i jedna osobina koju negde, čini mi se, doživljavamo kao datost i retko razmišljamo o njoj kao gramatičkoj kategoriji, a to je potvrdnost, odnosno odričnost. Pa krenimo redom, ili ovim redom koji sam ja ovde zacrtala. Kad dakle govorimo o glagolskom vidu, molim vas da pravite razliku u odnosu na onaj vid pridevski o kome smo govorili pre nekoliko meseci i ponavljali ga prethodnih nedelja. Dakle, glagolski vid podrazumeva glagole prema trajanju. I osnovnu podelu ćemo napraviti tako što ćemo reći da glagoli mogu biti nesvršeni ili svršeni. Molim vas da kada utvrđujete glagolski vid, ne razmišljate o tome u kom je vremenu taj glagol, odnosno meni se čini da moji đaci često razmišljaju o tome da ako je glagol upotrebljen u prošlom vremenu, da to podrazumeva da je taj glagol svršen. To nije tačno. Kad govorimo o glagolskom vidu, predlažem vam da uvek uzmete glagol u infinitivu i da o tom infinitivu razmišljate na sledeći način. Da li je glagol koji taj infinitiv imenuje onaj koji se dešava, da tako kažem, koji traje, koji podrazumeva jednu neprekidnost, ili je u pitanju glagol koji se može svesti na jedan trenutak. To je zapravo ono što će nam pomoći da utvrdimo da li je glagol nesvršen ili svršen. Znači, nesvršeni glagoli su glagoli kod kojih nema vremenskog ograničenja. Učiti, pevati, čitati. Znam da su vam ovi neki glagoli, zaš glagol učiti je bez vremenskog ograničenja. Pa jeste, zato što kad upotrebimo glagol učiti, onda nemamo ni njegov početak, ni njegov kraj. To nam je važno.
Ovi glagoli se zovu još i trajni glagoli, znači nesvršeni glagoli koji imaju tu trajnost, baš zato što kažemo da ne znamo gde im je početak i kraj. A pogledajte ove glagole koje sam napisala zelenom bojom. Pretrčavati, zapitkivati, kuckati. Ovo su takođe nesvršeni glagoli, ali za razliku od glagola učiti, pevati ili čitati, ovi glagoli podrazumevaju radnju koja se ponavlja. Znači, kada govorimo o radnji koja se ponavlja, mi takođe govorimo o nesvršenim glagolima, ali je njihova specifičnost ta što oni nisu trajni, rekao smo ponavljaju se, pa ćemo zato reći da su to glagoli koji se zovu učestali. Pogledajmo kako to izgleda kada su u pitanju svršeni glagoli. Ovde sam stavila 3 boje i vama će to već negde sugerisati da govorimo o tome da čak i kod nesvršenih glagola postoji različitost. Obratite pažnju. Sesti, pasti, trepnuti. Čitajući ove glagole vi ćete reći skroz mi je jasno, to je samo jedan trenutak. Glagolu sesti ili pasti ne prethodi niti sledi ništa. To je samo jedan trenutak ove radnje. Za razliku od glagola progovoriti, zaigrati ili prohodati, koji svojim prefiksima ukazuju na to da je to početak neke radnje koja se završila. Progovoriti, zaigrati, prohodati. Ovi glagoli se zovu, dakle, početno svršeni. Ovi glagoli koje sam napisala plavom bojom, pročitati, doplivati, popiti, su glagoli koji opet svojim prefiksom sugerišu da je to kraj neke radnje, sam kraj neke radnje. Pročitati, ko je to trenutak? To je onaj trenutak kada sam završio čitanje. Doplivati, to je onaj trenutak kada sam preplivao, odnosno kada sam prešao neku distancu. Popiti, to je onaj trenutak kada sam završio pijenje. Znači, ovi glagoli se zovu završno svršeni glagoli, pa smo videli ovde trenutno svršene glagole, početno svršene glagole i završno svršene glagole. Molim da naročito obratite pažnju na jednu grupu glagola koje čiji vid praktično ne možemo utvrditi van rečenice ili kako volimo da kažemo van konteksta. To su takozvani dvovitski glagoli. Jako mi je važno da zapamtite da dvovitski glagol ne može da bude dvovitski kada se upotrebi u jednoj rečenici. Znači, glagoli tipa ručati, komandovati, videti ili čuti, neki od ovih glagola koristimo bukvalno svakodnevno, su dvovitski glagoli. Ali kada ja kažem šta radiš, a vi meni odgovorite evo ručam. Ovo ručam u rečenici evo ručam, pa nije dvovitski glagol, zar ne? To je sada jedan nesvršeni glagol, jer se radnja očigledno nije završila, odnosno ovo je radnja koja traje u kontinuitetu. Ali ako ja pitam, pa dobro, kada ćemo se videti, a vi mi kažete, evo čim ručam, ovaj kontekst mi pokazuje da ovaj glagol je upotrebljen kao svršeni. Možda biste mogli malo da probate, pa da upotrebite neki drugi glagol koji nije dvovitski i da vidite da uopšte ne možete da upotrebite glagol drugačije nego kao svršen, odnosno nesvršen. Recimo, evo šta radiš? Ja kažem čitam. Aha, to je nesvršeni glagol. A kad ćemo se videti? Čim pročitam, a ne čim čitam. Jel tako? Znači, čim pročitam, uz ovaj oblik moramo da upotrebimo isključivo svršeni glagol. Nadam se da je ovo jasno. Pa da pogledamo dalje. Šta je to glagolski rod? Glagolski rod, to su glagoli prema predmetu radnje i njih ćemo podeliti na 3 grupe. Na prelazne, neprelazne i povratne glagole. Ja verujem da je ovo sve ponavljanje u odnosu na vaše znanje iz osnovne škole. Dakle, prelazni glagoli, samo se toga setite, su glagoli koji zahtevaju objekat. I to pravi objekat. Pa onda glagoli čitati, pevati, kuvati su glagoli
koji zahtevaju, dakle, pravi objekat i tako ćemo ih zato i zvati prelaznim. Radnja prelazi na objekat. Kad sam išla u osnovnu školu, mi smo imali neku gramatiku koja je imala baš takvu ilustraciju. Hodža tuče đaka, toga se sećam, pa hodža drži neki prut i on tuče đaka, pa rukom kao da radnja prelazi sa hodže na đaka. Vidite kako mi je to ostalo u sećanju, dakle baš je bila dobra ilustracija, iako danas ne bismo baš označili kao neku, bog zna kako dobru pedagošku. Neprelazni glagoli ništa nemaju oko sebe i ništa ne zahtevaju. To su glagoli tipa sesti, ići, plivati. Znači, nama ne treba objekat, ne treba nam pravi objekat, setite se iskazan, akuzativom bez predloga. I ovo su glagoli koje ćemo na taj način doživeti. Povratni glagoli se lako prepoznaju zato što imaju ovo se uza se. I zato nije loše da vidimo da ovi povratni glagoli takođe se razlikuju međusobno. Glagoli češljati se, obući se, umivati se su glagoli koje zovemo pravim povratnim glagolima, jer ovo se bi moglo da se doživi kao zapravo povratna zamenica sebe. Češljam sebe, obuvam sebe, umivam sebe. Ali to se ne može da se doživi kao povratna zamenica nikako u glagolima rukovati se, grudvati se i ljubiti se ili nadati se, čuditi se i smejati se. Glagoli rukovati se, grudvati se ili ljubiti se su takozvani uzajamno povratni glagoli. Uzajamno povratni zato što oni zahtevaju dvojstvo, jel tako, uzajamnost da bismo ovu radnju realizovali. Ne možemo da se ljubimo sami, mada možemo mnogo da budemo samoljubivi, ali da bismo se ljubili treba nam neko, jel da? Za razliku od glagola nadati se, čuditi se, koji, neko bi rekao potpuno neopravdano imaju ovo se, ovo su glagoli koji zaista tako funkcionišu, stoga što je ovo se ovde, mogli bismo da kažemo, po analogiji nastalo. Ovi glagoli su glagoli medijalnog tipa, što znači da se ta naša nada ili naše čuđenje ne dešava u vezi sa našim htenjima i zato su ovo zapravo glagoli koji ne odgovaraju ni jednoj od ovih prethodnih grupa. Razmišljajte o njima. To su znači nepravi povratni glagoli. Zbunih se za trenutak. Još ćemo danas porazgovarati o glagolskim osnovama i ovo je naše ponavljanje iz osnovne škole. Pa ću vas ja podsjetiti da postoje infinitivna osnova, naravno i prezentska osnova u našem jeziku, da se infinitivna osnova kod glagola koji se završavaju na ti veoma lako dobija tako što ćemo samo skloniti ovo ti, pevati, ti je znamo nastavak za oblik, znači infinitivna osnova je peva ili crtati crta. Ali kod glagola koji se završavaju naći, infinitivna osnova se dobija praktično od prvog lica aorista. Zato često čujemo da se ta osnova zove aoristna osnova. Znači, ako imamo primer idoh, što je, kao što vidite, zeleno napisano, prvo lice jednine aorista, onda ovako odbijemo ovo plavo, odbijemo nastavak od primjera idoh, jel tako? I ovo id je infinitivna, odnosno aoristna osnova. Ja ću vas podsjetiti da se ovako isto dobija infinitivna osnova i od glagola koji se završavaju na sti. Znači, recimo kod ovog tresti, tresoh, tres. Prezentska osnova u našem jeziku se dobija od prvog lica množine prezenta kada odbijemo nastavak. Pa tako imamo recimo glagol pevati i infinitivnu osnovu peva, ali i prezentsku osnovu peva. Pevati peva, pevamo peva. Gledati, recimo gleda, a gledamo gleda. Ali sad obratite pažnju na glagol ići. Ako se sećate malo pre, evo vratit ću,
Kod glagola ići infinitivna osnova je glasila id, a prezentska osnova koja se dobija od prvog lica množine idemo, odbijemo nastavak mo i dobijamo prezentsku osnovu ide. Zašto je nam ovo važno? Zašto pričamo o različitim osnovama glagola u našem jeziku? Pa stoga što će se neki glagolski oblici graditi od infinitivne, a neki od prezentske osnove. O tome moramo prosto da razmišljamo.